Trump ima 80 godina, koliko ja znam, a ovaj Biden 82, znači tu su blizu. Međutim, ovaj je daleko vitalniji, mada je Trump po mnogim stvarima vrlo nepredvidiv, to smo videli u prvom mandatu. Nadam se da je i on sam izvukao pouku iz svega onoga što je eventualno smatrao da je promašio za vreme svog mandata, a tih promašaja je sigurno bilo, barem u onim kadrovskim postavljenjima. I mislim da će su kadrovska postavljenja u ovom slučaju već pripremljena, da se ozbiljno radi na tome da će na novembarskim izborima, ukoliko se ne desi neki novi eksces, jer činjenica da je Trump i ovo je pokazao, ovaj atentat je pokazao da je on životno ugrožen, da se mnogima u Americi ne sviđaju potezi koje on predviđa. Na prvom mestu želja da se stane na put ratu, jer on se jasno deklarisao da će, ako bude izabran za predsednika, da će vrlo brzo naći rešenje sa predsednikom Putinom i Zelenskim. To se mnogima, a pogotovo na vojno-industrijskom kompleksu koji stoji i koji praktično predstavlja tu duboku državu, da se to njima ne sviđa, i oni će na sve moguće načine gledati da osujete Trumpa.